pričali? Nemanja. Kaže, pa ne znam, kaže, da... I naravno imamo nagrade kao i svake godine, ja želim da zahvalim kao i prethodnih godina. Mašu, izvoli, ovo je za tebe. Znači našim sponzorima... Stani, slučaj u lično tebe. Jasno. Vio se za tebe, ali mi će bilo da mi duća pobeđa. Sad će, sad će. Dajte Lopovski. Mlade snage. Nešto mi ne ličiš, ali nema veze. Ličiš. Senja, čestitam i drugo mesto. Prvo mesto u ovoj klasi, Marko Petković, ajde. Prvo mesto, Matija Ondrić Zemlja. Ajmo Srema! Nema se čestitam. Ništa ti da, delim, ti si prvi. Evo ja odi po ovom dokao sada. Ti će poslati. Jelena Zlatković Milić. I Ilija Žadović. Ilija Slobodan, ali... Gospođi dve, onda još jedna. Ne. I za gospođa. Pa što smo? Hvala. Kraljica majka. Da ćemo da njemu da...